uzimaju se sve tovljenice. Ljudi znaju šta su tovljenice, koje znači prasići preko 12 km pa... 12 kilograma. 12 kilograma, izvinite. Pa najviše znači određena i cena po kilaži. A oduzima se, to jest eutanazira se suprasne svinje i svinje koje su oprasile sad tačno do kog perioda posle prasenja, ne znam to, znači veterinarska služba to bolje zna. One se plaćaju, koliko svi znaju, 35.000 dinara. E sad, evo, pod pretpostavkom da ste vi vlasnik, 35.000 dinara šta je u odnosu na vrednost koju ste možda pretpostavljali? Pa, pazite, mi sad u proizvodnji svinja mi možda gledamo trenutno da pravimo presi. Ako gledamo samo trenutno, trenutno je da svinja ima dva put prašenje, otprilike 20 prasića godišnje. Znači, po turnusu 10 prasad. 10 prasad kad se istove na nekih 22-3 kila, pošto ispod tu kilažu svi znamo niko ne prodaje, to je negde dođe prase i do 7.000 dinara po prase. 10 prasića, 70.000. I svinja, čisto da približim ljudima koji ne čuvaju, pa ne znaju. Da, evo ja ne znam ništa. Krmač, ona nikako ne može da bude laka. To su svinje sve od 150, 200 pa 300 kg, zavisi koliko godine unazad se prasi. Sve što je duže čuvaš, ona je sve teža. Ono što Piroćanci zovu svinjokolj, to su te ne, svinje, ili tako? To su tovljenice, to je ono što čuvamo na 110, 120, 130 kila. Konkretno, ja imam u svom oboru, to jest imao sam, uvek sam imao svinju za klanje. I uvek sam pustavao prasići da se tove. Imam svoju proizvodnju stočne hrane, obrađujem njive koje su mi ostale od oca, dede i tako dalje. Tako da sam uvek čuvao i uvek sam u oboru imao svinju za klanje u bilo kom trenutku. Dobro, znači, se vratimo ovoj matematici. Dakle, 10 prasadi. 70.000. Da. I ako je krmača 200 kila, evo, prosto. Na to sam mislio. Krmača 200 kila, takve svinje su uzimale uglavnom zimi za kobasice. Da, čisto da približimo narodu. To je meso koje je sazrelo i može da se pravi, mi proizvodimo ovamo i kuleničajem. To oblično ja radim. Onda, do 120 dinara ide cena po kilogramu za tu svinju. Pa sad, puta? Puta, 200, pa sračunajte. I plus, oni 10 prasića. To je, ako gledamo trenutno, presek stanja. Ali ako sagledamo da ta nazivnja... E sad, to je otprilike koliko? 70 plus 200 puta 100, to su 24.000, oko 100.000. Oko 100.000. Ovo ide od 100 do 120, što kaže... Da. A on dobija? On dobija 35.000 dinara i plus dobija po prase. Ako sad ima 10 prasića na nekih 10 kilograma, ajde da uzmemo da nam je zgodno... Da, vidio sam malo. I manje nema ništa. Da. Ako su 10 kila, po 300 dinara kilo, znači 3.000 prase, puta 10. Da, 30.000. I plus ovo 35, je toliko. Da. Pola na pola. Dobro, ja sam bio u Berilucu, bio sam u Izvoru i ne bih se na to vraćao, ali samo da konstatujemo, u tim selima su ljudima uzimali onako kako su bili najavili. Jer tako ovo što ste vi rekli, šta ne, se uzima? Ne, evo, mi smo sinoć imali zbor, bili su pozvani ljudi iz Birilovca, to je zvanični predstavnici kmetovi, iz Birilovca. Šta su rekli iz Birilovca, pošto se tamo prvo ušlo? U ponedeljak smo mi imali saopštenje, to sam ja pratio, da će da se krene u uzimanje krvi za analizu od svinja domaćih i da se odradi obeležavanje svinja koje nisu obeležene. Jer znate sad, u toku nedelje se uvek oprasi neka svinja, neko kupi, neko zakolje i taj broj varira. Što je bila dobra ideja. Međutim, ispod toga se muljalo da je to samo bilo zvanično, a oni su imali plan da na sutra dan odmah oduzimaju te svinje. Pa dobro, ali koliko vremena treba da se taj nalaz uradi? Oni su radili dan za dan. Pa kako je moguće? U sredu su bili u Birilovcu. Evo, ja sam bio kod ovog deke 92 godine. To je bilo u sredu. Da. To je bilo u sredu. Oni su bili utorak i sredu. Ali ljudi... On prvog dana im nije dozvolio. Nije. Da. On je... Pa gledam, su onda došli s milicijom. Da. To je tako bilo kao, ljudi su obavešteni. To mi je rekao, da ne ponavljamo. Uglavnom, šta se desilo? Desilo se da su uzeli krv, obeležili svinje, ofarbali farbom
i rekli da te svinje sutra kad dođu mora da budu u obor. Nema li ih, ide kazna. Znači, taj domaćin je bio sprečen da zakolji za sebe. Tu ulazimo mi u problem. Da. Pazite, da. Mi smo svjesni, država donela odluku da se tu napravi tampon zona. Sad, da li je ta tampon zona ispravna i da li je trebalo drugačije da se postupi, mi imamo svoje mišljenje. Stručnjaci, to jest ljudi koji o tome odlučuju, imaju drugačije mišljenje. Mi o tome možda diskutujemo. Mislim da je tu da. Prava stvar oko diskusije. I zato mi smo se prvenstveno pobunili zbog ukopavanja svinja kod nas. Da, to je posebna tema, o tome ćemo posebno. Ali, nego ovo prvo da razrešimo. Pa prvo, trebali su da obaveste narod. Da se tačno zna šta je afrička kuga svinja.